Znači, ti si, a sad si stvarno sebi rekla neću skočiti, lakše promijeniti život? Stvarno sam to rekao. Ne, ozbiljno, ma ne, pusti ti, pusti to, aha. Ja sam to da rečio zbog njih kasnije. Dobro, ajde. Šta, ajde? Pa ništa, krenemo. Šta si tamo pitaš? Pa, pitat ću ti posla. Eto ti, odmah se ozbiljila. Jel možemo, krenemo? Možemo. Krenuli smo, a? Pa gdje si, Janči? Pa evo me, došla ti. Evo mi to ozbiljna tema od ranog jutra, molim te. Kako? Evo mi to ozbiljna tema od ranog jutra. Evo, samo ćemo neozbiljno. Pustimo neku muziku, džuskamo. Daj, vadi tamo zvučnje, daj, molim te, daj, pusti sve što želi. Obela, čao. Obeladiđano. Dobro, to komše vole da im pustimo malo. Ali ovaj, znaš kakim sam počeo? Počeo sam bio sa Dražom takav jedan podcast sa muzikom i tako je lepo bilo. Samo ću malo drugačije. Mogli bi stvarno neki intro, neko kolce da ovdje prođemo. Znaš diga škola. Prođimo. Kako? Znaš diga škola. Ja znam savršeno da improvizujem. Znaš da ja vodim na svakoj svadbi kolo. Ja isto. Svako znam da igram. Kad me neko pita, znam, sve znam. A sve znaš. Moć improvizacije, vidi, to ti je... Kad opletem... Pa, ali vidi, ne izlazim dok ovako sam znoj s mene ne isturi. Znaš ono, posljednja, pa uzmem one maramice, pa onako, nema. Znaš ono, vlaško, kad posljednja sam. Znaš ti, kad mi smo imali, recimo, folklorne svadbe. Ja to znam, folklorne svadbe, to su ljudi sa folklora, kad se uzmu. I mi smo ti na jednoj svadbi napravili koncert. Ali bukvalno nije bilo nikakav dogovor, nije bilo ništa, nego samo smo na licu mjesta došli jedan li. E, ljudi, hoćemo li da zveknemo ovdje, tu nam je harmonista, imamo harmoniku, samo nam to i treba. A ti, znaš, ono, ja tada bio, ne znam, u košelji, razumiješ, ono, svi, nekoliko njih u odelu, vamo tamo, i mi ti napravimo koncert. Spektakl smo ti mi napravili. Čoveč, ko bi rekao da ti tako gabaritan možeš da zaigraš kolce? Ti ne pratiš moje storije? Pa pratim, ono. Si li digla monstor? Vidjela sam, naravno, šalim se. Šta ti ja, Bože? Aj, malo pre si zaigrao. Dobro, to nije, to je bila Bela Ćao, to je bilo više za jebancije. Ajde. Ako budeš to, evo odigraću posle za tebe. Ajde, molim te, priušti mi to. Eto ti, special treatment samo za Anu. Ovo još niko nije, znači niko nisam neko će igrati samo za tebe, samo moju ženi. Eto ti vidiš. Šta te nateralo to? Ništa mi nije otrlo. Ništa te nije otrlo. Slobodan izbor, dobra volja. Da, da. Anče, šalu na stranu i sve ove stvari. Kaži ti meni ovako. Ovih dana svjedočimo transformaciji. Sad, dok ljudi gledaju, transformacija je već veliko prošla i sva se nešto dešavalo među vremenu. Kada kaže transformacije, tvoje transformacije, koje znači imamo i edukaciju našoj platformi i svašta nešto. Mislim, ja znam od sebe koja je moja volja za životom, za ovim što radim, koliko volim sve ovo. Šta je tebi glavni pokretač svog ovog drive-a i šta je to što je sad u ovom trenutku, znači ne ranije, pretpostavljam da su mnogi ljudi slušali svoju priču, da čuli je, hoću nešto sada malo vidimo što možda neko od nas ne zna, ili ljudi ne znaju, šta je ono što tebe sada u pozadini vuče da ideš kao ovim nekim većim stvarima? Da. Pa, evo, dok nismo počeli podcast, ti si mi rekao da je i tebe gonilo nekako želje da, za životom. A sad te slušam i nekako sam i ja počela sve ovo zato što je bilo mi lakše da živim i da od života nešto napravim nego da sebi presudim i kao to je kraj, pošto sam ja prošla kroz karcinom dojki, kao sad sebi kažem, lakše je umreti i sebi dati neku dijagnozu unapred. Mm-hmm. I od tog momenta do danas se bavim upravo šta to čoveka nagoni da čini te korake napred, šta to čoveka nagoni da radi to što radi. I to je definitivno upravo svrha. Znači, svako od nas, da bi radio to što radi, mora da ima svoje zašto. Zašto bismo, ne znam, sad smršali 10 kilograma, zašto bi ja ustala u 4 ujutru i zašto bi, ne znam, se usudila na MTS dvoranu i tako dalje. I shvativši da svako od nas ima neku svoju svrhu, ja prvo sebi zacrtam neki cilj, a onda idem u reverse, znaš. Onda radim stvari po nekoj strukturi.
I često sebi dođem u situaciju kao, ok, sad si, ne znam, napisala knjigu, sad si zakazala datum promocije, a nemaš knjigu. Ili, ne znam, zakazala si MTS Brown, nemaš ništa. Kao, stvarno, ne znam kako ću sve to, ali ja znam zašto, imam to svoje zašto. I to moje zašto mene nagoni da pravim stvari i prosto se usuđujem na neke velike snove, sad veliko za mene jedno, za tebe drugo, za gledalce treće, ali za mene velike snove zato što imam svrhu. Znam šta želim sa time. I to me drajvuje, to me vozi. Ne moram da znam kako ću to ostvariti. Jednostavno se usudim. Znam da hoću MTS dvoranu zbog toga i toga. Znam da hoću, ne znam, platformu sa svetskim predavačima zbog toga i toga. Šta god. Konačno neko kaže sam svetski predavač, brate. Znači, disrespekt mora da prestane. Šta ko? Konačno neko da kaže sam svetski predavač. Ti si svetski predavač. Ti si se sam diskriminisao. Nisam ja. Disrespect je unreal. Znači, neko, ono, ne... Ja jedno, imam predivnu prijateljicu. Sad smo postali jako dobri prijatelji. Moram te vas ispričati na sekundu. Izvinite sam prekinuo, pa ćemo se vratimo. I ona ima samo tipa 20 ljudi koje prati. I sad ja rekao, Naida, slušaš me sad dobro. Naida mi je prijateljica rekao, kaži ti mene zapratiti. A ona meni ni 5 ni 6. Kaže, ma dobro, Srki, ma ti i ja smo prijatelji, ali ja pratim samo svetske predavače ako me interesuje. Ja rekao, ja dalje stojim pored tebe. A sad ona priča, ja rekao, Nida, ja sam stvarno pored tebe i dalje stojim, rekao tu. Rekao, da li ti vidiš koji je disrespekt ovo? Ona me gleda, znači, nije skontala što ja ludiram. Ja rekao, jao, okay, rekao, jebaću ti nanu, rekao. I sad, i Duki me stalno zebala kada te Nida zapratila. Rekao, jo, mamo, još uvijek nije. Nije? U ovom trupu mislim da nije još uvijek. Naida. Ne, ali mi se stvarno čujemo non-stop. I to je okej, okay, ali kada je ona to meni rekla, ja rekao, kada je ti ovo, bo, što ti ja nisam rekao da je svetski. Čekaj, to neki ego istrčo. Nego, mi smo stvarno dobri. Baš smo dobri, postoji više mi za jebancije, onako, ali... Ovaj, stvarno, gledam, znaš šta je fazom? Ne da se uvijek uopšte, ali ima jedna stvarno istinita pozadina. To ja sad propovedam već duže vreme. A počeo sam prvo sam to da primenjujem, da bi sad mogao da kažem ovako sa velikim samopouzdanjem. Zaista ti ne trebaju tamo neki autori, jer ja sam rekao i ranije, znači ja sam išao na evente i kod, ne znam, pokojnog Bob Proctora, i Wayne Dyera, i Deepak Chopra, i Tony Robbinsa, i Les Browna, i... Joe Dispense, išao sam neke druge naučnike, išao sam neke sve te ljude koje mnogi ljudi znaju, niko od njih nije odrastao u kulturi koja je na Balkanu. Niko od njih ne razume kako je odrastao na Balkanu, šta to znači. Zato ja uvijek propagiram, slušajte domaće autore, domaće ljude koji znaju šta znači ovdje napraviti biznis, ovdje kreirati svrhu, uprko svemu, jer oni su odrasli na ovom polju. Daleko će se lakše poistovetiti, nego svi mi volimo da slušamo naš engleski onako malo cool, još ljudi vole sad koriste te terminologiju, ne su ti pogrešni da li ja slušam, ali ja lično volim da se slušaju, zato mi dovodimo naše ljude, realne priče, ljudi koji su odavde nešto uspjeli da urade. Jer niko od njih, u svo dužno poštovanje prema svima njima, oni ne znaju što znači biti na Balkanu. Oni pričaju priču koja važi za Kanadu, Ameriku, Australiju, Novi Zeland. Tu drže najveće edukacije. Dođu u Švajcarsku, Nemačku. Znači, to su totalno drugačiji načini kulture, drugačije uređenje zemlje, drugačiji pogled na život. Pogotovo zadnje neko vrijeme, jer je tako, da kažeš, odrastanje evolucijski. Ako nas još uvijek postoje ti neki bagovi u ljudskom umu od programiranja za njih desetina, stotina godina. Zato ja kažem, treba slušati i ove. Pa to je samo moje viđenje sada u ovoj situaciji. Da, pa, da. To je, mislim, slažem se u domenu toga da Balkan generalno nosi neku tešku energiju, pa su i te traume možda negde jače u odnosu na što ti kažeš, neke druge, neka druga podneblja, ali ja sam generalno stava da uvek možeš čuti nešto korisno i da apsolutno ovo je šala, nikog tu ne izuzimamo da nije važan u odnosu na svetske predavače. To su samo preferencije moje ili tvoje ili već čije god. Čekaj, tako će neko sutra kažeš, što bi ja slušao ili sveđa neko mu slušao svetski predavač? Ne, pa zašto ti... A ti ćeš reći, ne, ja sam svetski predavač. Pa da, pa, to je moja interpretacija, tebe. Ti si za mene svetski predavač. Ne, pričam za tebe. Isto i za tebe. Da. Pa da je, to je, znači ja prosto težim da tome da se i edukujem i da ulažem dodate napore i da u tome svemu vidim svrhu, da se prosto mogu i ja poistovetiti sa nekim koji ima toliko iskustva da možeš da dobije taj epitet i to zvanje svetskog.
E sad, opet i tu je ovaj, interpretacija šta je za nekoga svetski predavač ili ne znam kako god. Nije ni važno biti svetski, važno da, da prosto daješ svoj maksimum u ovom momentu u kojem radiš, a svakako će doći zasluge same po sebi, znaš, da li si svetski ili nisi. Koliko ti je to iskustvo vezano sa kancerom pomoglo da možda sada kasnije shvatiš da zaista nije sve toliko možda ozbiljno i da svaku situaciju možda budeš toliko smiren? Zato što, ja nisam imao lično tako neko iskustvo, osim to neko mog pokušaja zajebanci neke stvari, ali znam nekoliko ljudi koji su imali tipa near death experience, što su imali neke stvari. Recimo, ja znam jedna žena, baš u Kanadi, ona nakon tog jednog sudara, to je njen opis bio, kaže, ja sam bukvalno vidjela svoje telo, odlučila se vratim uprkos bolu, i ona je bukvalno kaže, kao sveća. Bukvalno se to trenutka, ne znam, prošla 15 godina, nije se nijednom iznervirala, stacirala ni za šta. Jesi li ti možda tom nekom, ti to možda pomoglo da budeš malo, znam ti pomoglo da imaš drugačiji pogled na život, ali koliko duboko to ide da sada znaš da, ali apsolutno sve je rešivo. Jeste. Znaš kako, stvarno smatram da ti i life coachevi i coachevi uopšte i kogod mora da bi podučavao nekoga, mora da imaš neku svoju životnu priču, mora da imaš neku patnju iz koje je to nastalo ili da prosto svoje iskustvo vezuješ ne samo znači za patnju ili za bol, nego za neko, iz nekog zadovoljstva da si krenuo to nešto da radiš. Pa ta gospođa, dama već koja je u pitanju, je iz te neuroasocijacije koja je vezuje za bol krenula da stvara nešto i da radi, je li tako? Ona je sad... Ima 60, sad to je bilo 2006, imala tada 60 godina. Dobro, da, ali hoću da ti kažem, ona se ponovo rodila i imala je svoju svrhu zašto. I sad, ja sam u toku svoje bolesti zaista shvatila da mi kao ljudi vezujemo naše iskustvo za dva osjećaja. Ili osjećaj bola ili osjećaj zadovoljstva. I da imamo mogućnost da hendlujemo to. U kom kontekstu? Ako ćemo da vezujemo naše asocijacije za rak dojke, da je jedini ishod, smrtni ishod, to će nama izazivati bol i neće nas naterati ni na šta konkretno i konstruktivno. Tako sam mogla da živim i da okončam, jel tako, u nekom kontekstu i svoj život, verovatno, ili svoju trenutnu okolnosti. I verovatno ne bi postala ovo danas što jesam. Ali sam ja rešila da to svoje životno iskustvo vežem za osjećaj zadovoljstva. U kom smislu? Počela sam da zapravo bivam radoznala. Shvatila sam kolika moć leži u korisnim pitanjima. Okej. I stvarno se sećam tog dana kad sam sedjela na odeljenju onkologije čekavši da me prozovu na prvu hemoterapiju. Svet mi se bukvalno rušio. Bilo je pitanje da li ću da plačem, gledala sam u plafon, i da ridem na sav glas pred svima i da ne prestajem da plačem, jer to postaje prosto jedno stanje. Postoje ti, znaš, to je fraktalni obrazac da ti to kreće u depresiju i tako dalje. Ili sam imala mogućnost da odložim pitanje, odgovor na pitanje zašto baš meni je ova bolest, što sam je učinila. Umjesto toga postala sam radoznala. Znači, sebi iz minus faze sam podigla u plus fazu i rekla sam, ok, čemu me uči ova bolest? Šta je to dobro u ovim okolnostima? Šta mogu da naučim iz ovoga? To su sve korisna pitanja na koje mi imamo odgovore koji su za nas korisni i pokretački. Da sam tragala za odgovorom na pitanje zašto meni, nikada ga ne bih dobila. Jer je to interpretacija. Moguće da sam bila loša majka, supruga, šta god. I vrtala bi se u krug i to bi me odvelo negde u neku depresiju, anksioznost i ne bi me izvelo iz bolesti. I to je sad razlog, vraćam se na tvoje pitanje, zašto se ja danas bavim svim ovime. Zato što pre fizičkog zdravlja postoji jedan veliki korak i ti to najbolje znaš, a to je mentalna prevencija. Prevencija mentalnog zdravlja. Način na koji mi možemo da ozdravimo sebe, odnosno da odreagujemo na okolnosti, to je čitava nauka. Mislim, ti su u tome svetski predavač, svetski edukator. Što mene tiče, podcast je gotov. Znači, čekaj, a gde je onaj kompliment, lepa si, ništa? Čekaj, momci, je li rekao da će da mi kaže da sam lepa? Eto, ništa. Evo, mi možete iz ofa da kažete, lepa si. Ok, brani me. Nije rekao kada. Ana, lepa si. Ana, lepa si. E, ništa, vidimo se ga. Ana, lepa si. Ostani. Imaš puno moju pažnju. E, sad šalim na stranu... Samo si lepa. Da, hvala.
A da, oprala sam kosu jutros. I ja. Da. Je to neka sam bila interna šala, pa sam te... Nije nego nemam kosu, zato. A nemaš kosu. Dobro. Tako da, želja da pokažem tim ženama, ali pre svega i zdravoj ženi, da je apsolutno sve do našeg odgovora na okolnosti me nagnala i dalje me goni da radim to što radim. I ne bojim se velikih koraka i velikih snova. Vidim. Da. Vidim. Zato što imam svest o tome da ih čine bezbroj malih. Ja se sjećam kad si mi rekla, znaš, ej, imam neku ideju, baš ću ti kažem, ali ne znam kako ću da radim. Pa ja te slušam. A, rekao, evo ga, još jedan ludak koji morao sam, na kom putu sam i ja, majke mi razlušam te, rekao, dobro, rekao, pazi, ja stvarno u tom trenutku kad sam ti rekla, rekao, kad bih ja to uradio, vjerojatno bi isto osjećao koji ti, ali rekao, ajde, idemo dalje, ja sam ja to već uradio, kad sam radio prvu konferenciju svoju, to je meni bilo što tebi to sa ovom, meni je to bilo s ovim vamo, jer to je za mene bilo nešto prvo. Ti si radila neke stvari ranije, ali tačno sam ono znao osjećaj i ono, bukvalno sam rekao, ali majke sam rekao, evo ga, još jedan ludak, znači ono, kako možeš budeš tako lud, u ovom slučaju tvojeg luda, da odeš na tako neke velike stvari, ali ono ponavno, pa ti idemo, razumiješ? Da. Jer mene kad su pitali, mene kad je recimo Verka pitala, dobro. Kaže, jel ti imaš neki plan? Rekao, nemam. Ja ću da idem, kaže, au, ili si, ne znam da si hrabar, ili si lud. Ja rekao, šta god da je. A da, stvarno, ako govorimo o tim tako velikim, mislim velikim, ajde da izazovem, jesu velike da tu reči, ali da, dobro, za to tebe je to relativno, znači u pa tvom slučaju je da, velika znaš, stvar. Ali sad kad bude neko slušao sa strane, reći ću, dobro, što je MTS Durana? To je sve relativno. Zato ti kažem relativno, ali da bi se usudio na snove, prvo mora sanješ, tako volim tako. Da kažem. Znači, stvarno moraš da sanješ, a ljudi onda odustanu zato što rezonuju to tako da, uf, kao, za MTS Durano, kao, baš mi treba puno da, koraka. Niz malih stvari je taj čini veliki ishod, veliki taj rezultat. I ima jedna anegdota, znaš, kad sam zvala moju saradnicu, ja kažem njoj, vidi, ja hoću, ali ja stvarno sad uvijek znam šta hoću. To je mnogo važno. Znači, znati šta tačno želimo. Uopšte ne moramo da znamo kako. Šta tačno i zašto tačno. To su za mene dve ključne stvari. Znači, to sam ja znala. Ja kažem njoj, vidi, hoću, rezervišem MTS Duranu. Dobro, jesi sigurna? Jesam, rezerviši. Zove posle 20 minuta, kaže, Ana, jesi li sigurna? Ja kažem, vidi, ako me budeš pitala još jednom da li sam sigurna, ne pitaj me zašto. Jer ja tačno poznajem sad, mi treba da poznajemo svoj um. On bi krenuo meni da mrmlja. Aha, ako ona meni postavlja dva puta pitanje, možda nisam sposobna za to, možda to nije moguće. Pa nisi baš, ni to baš pravo vreme, pa nije ti to baš moguće, pa nije baš... I meni bi um krenuo da mrmlja i da mi vraća fokus na zašto, na listu zašto ne. A mi, hvala Bogu, to i najbolje znaš, uvek imamo listu zašto ne. I najprej imamo tu listu kroz život. E pa ja sam jedan od ludaka kao ti, ja se vodim svojim listom zašto da. I dajem sebi razloge zašto bi nešto trebalo da uradim, zašto je to dobro, zašto to nekome služi, a naravno to bude u skladu sa mojim vrednostima. Tako da, retki smo. Retka ptica. Ali dobro, tu smo šalno na stranu da prenesemo ovaj svoj entuzijazam širom zemlje, regiona i sveta. Dobro, to se širi samo po sebi. To onako baš bude... To bude epidemija. Zarazno naš. Znaš, i to ljudi oko tebe onda osete i hoće oni da budu tu i da... znaš, mislim, ljudi će ili pogledati te i reći da, ti to možeš, ali ja ne mogu. Da. Ili će reći, ako ti to možeš, onda i ja mogu. Ja sam se vodila time, ovo što si ti rekao, to je jedan sjajan aksion koji kaže, ako može jedna osoba, mogu svi. I to ne znači da, ako recimo Novak Đoković postiže, je vrhunski teniser, da ću ja postati vrhunski teniser. Ne, ali ja od njega mogu da uzmem tu neku izvrsnost koju on ima, a dovodi ga do vrhunskih rezultata. Ja od tebe mogu da modelujem i da uzmem ono što ti imaš za sebe i ako to meni radi, to je to. Znači, ako može jedna osoba, mogu zaista sve osobe u skladu ono što je u skladu sa njihovim vrednostima. Šta god. Nasmijao se, sam noćas sa Anom Novaka Đokovića. Jel? Majke mi. Sanjao sam ga noćas, bukvalno sam imao jedan razgovor, a ja stvarno, ja nemam... meni je inspiracija Srđan 30 godina od sada. Znači, taj Srđan koga ja želim da dostigne, da bude. Ima par ljudi sa naših prostora i koji su inače na našoj platformi, koji su mi također me inspirišu i volim što radi, jako poštujem njihov rad.
Ali jedina osoba koja je onako meni baš žestoka, ajde da kažem, sa kojim bi volio onako baš, kad sa kojim svaki volio popričaš od svetskih ljudi, a da su uspjeli, to bi bio samo Đoković. Maj, on jedini koji bi ono, da sam mogu samo jednu osobu da dovedem ovdje da sedne sa mnom, to bi bio on. Da. Bukvalno bi on bio, Nole, ovo ti je poziv, vrati, ako nekad ovo slučajno se, ne znam kako, u kom univerzumu čuješ, to. Jedva čekam samo popričan, znači, to mi je onako bukvalno. To ti je završeno. 100%. Čim želiš. Tako je li, jesi držao podcast već s njim? Kako izgleda podcast? Dobro, pričam. Dobro izgleda? Da, ali na toj drugoj lokaciji pričam, na drugačijem nivou. Bukvalno u trenerci, opušteno. Tako je. Da, bez obanci. Da, eto. Znači da će se desiti, čim si već imao to u glavi. Da moj vizualni korteks ne radi kako treba. Pa znam, zato zato spite. Istrenirao sam ga žestoko. Već si, jesu ti. Da, 100%. Zato što ovo mi je baš onako oličenje osobe koja je to svega godinu dana starija od mene. A s druge stvari, radi tako velike stvari. Pusti me tenisa. Tenis mi je zapravo tu najmanje inspiracije. Toliko koliko je njegova ta mentalna čvrstina, otpornost. Sam to ranije govorio, ali kad sam vidio za vrijeme recimo COVID-a, šta je on uradio, koliko je sebe ispoštovao i išao uprko svim napadima koje je doživio da ide da sačuva sebe, svoj integritet, to je meni bio još veći respekt za njega. To je skočilo, koje je tada, do tada je bilo ogromno, nisam ja baš strastveno pratio njegove mečeve i volio sam da pratim, tad mi je onako skočilo puta milijone. Jer sam ja isto takav bio. Sad ja sam u svojoj sferi gledan da budem najbolji, što je moguće, ali on mi je onako baš, kad bi imao samo u priliku jednog čovjeka dovedem... A šta te ga njega fascinira? Mirnoća, jel? Ne, njega vam mentalna snaga. Mentalna snaga. Mentalna snaga. Pa dobro. I koliko on jako radi na sebi. Mm. Znaš, to je nešto što ono, bukvalno je ono, naše, da. Pri tom. Da, da, da. Jeste. Nole, dobar. Kaži mi, sada u ovom trenutku, pošto ti imaš milijon obaveza, dok mi snimamo, milijon stvari se dešava, juriš velike projekte. Ja imam drugačiju definiciju balansa. Prava definicija balansa po meni jeste neurohemijska. Znači, da li umeš da izmanipulišeš neurohemikale, da te služi da bi imala energije? To što ti pričaju balans, ovo ono, to zaista nema veze sa to je... Mislim, okej, razumijem, ljudi žele ispričati, ali neurohemijski balans je nešto što zapravo je onaj pravi energetski balans da postigneš. Jer što više ima stimulacije, mora doći do neminovnog pada, tvog raspoloženja i svega. To je samo prirodan protok. Ali kako ti održavaš, da kažem, neki tvoj životni balans, da pored svih projekata koje juriš, koja je tvoja neka rutina kojom započinješ dan, koje su neke stvari koje možda radiš na dnevnom nivou, kako, sad ja postavim milijon pitanja, ali ćeš mi shvatiti ako zaboraviš, ja ću ti posjetiti. I neke stvari koje, ne znaš kom pravcu idemo, kako, koliko vremena imaš, ako uopšte imaš za svoje prijatelje, održavaš neke bitne odnose? Da. Znaš kako, vremenom sam naučila i da je mnogo važno biti u stanju da radiš sve to što radiš tokom jednog dana. A to znači da održavaš to tvoje neko dobro stanje koje te vozi i normalno je da imaš i padove, ali da se brzo vadiš iz tih minus faza. I neke moje rutine kojima ja počinjem dan vrlo rano, to je ili nekad 4 izjutra ili 5, zato što to je meni važno. Znaš, ja, znajući da kako meni ide čitav dan, meni je važno da ja imam svoje punjače. Znaš, mi kad recimo nosimo punjač u rukama za telefon, u stanju smo da iskačemo iz autobusa, da se uštekujemo negdje u neki kafić, samo da uguramo kad nam telefon na izmaku baterije. E, tako isto treba da radimo i za nas, da nam ne bude teško da imamo te punjače, odnosno koji će nas napune. Ja ustajem u 4-5 ujutru i to je obavezno neka meditacija, obavezno. Obavezno neki moj reiki tretman kojim sebe upravo mentalno stabilizujem. I moram obavezno da doživim, ali zaista moram svako jutro da doživim taj svoj cilj koji je na mom putu. Ja svako jutro doživljavam taj svoj cilj kao što si ti sa Novakom. To su moje tri rutine. Mm. I obavezno čestitam sebi recimo na svim aktivnostima iz minulog perioda, prethodnog dana, meseci, godine, šta god, da ne bih podrazumevala sve te moje doprinose sebi i društvu. Jer da bismo bili dobro, mi moramo budemo svesni zaista svojih kvaliteta, svojih vrednosti,
A mi, nažalost, nismo svesni toga. Mi ih podrazumevamo, znaš. Ja sam pre neki dan sedela sa prijateljicom i kažem, pitam ja nju, ona je nastavnica srpskog jezika i sprema stotine klinaca za prijemni. I pitam je, kako ti uspevaš, čoveče, da svom tu decom problematičnom izguraš da budu stvarno dobre, da ih zvedeš na put? Kaže, pa eto, to je meni cilj, to je meni misija. Pa si me skroz te me poremete. Sorry, daj mi Miki telefon da snimi svoje story. Če? Šta sam ti pričala poslednje, sam skroz zaboravila. Da te bi misija? Nije mi to misija, nego sam sedela, pusti mene misije moje, njene misije, mi da znaši čije misija. Emisija. Ejdi bre. Elektronska misija. Da. Pričala sam ti u dobrom stanju. Evo, potpuno sam izbacio sad. Da, podrazumevamo svoje doprinose. Znači, mi podrazumevamo svoje doprinose. I kažem ti, sedala sam sa drugaricom u kafiću, koja je nastavnica srpskog jezika. I stotine džaka je izvela na sam kraj mature, odnosno za ispit. Ja kažem, pa dobro, kako ti to uspavaš? Pa ja to tako, eto tako. Kažem, znam, ali ti s nekim problematičnim moraš da radiš da od dvojke dobije peticu. Pa ja to tako, eto, radim. Kažem, ti to podrazumevaš. Ti si počela da podrazumevaš to i ti više ne znaš kako ti to radiš. E sad, da ne bi podrazumevali, jer nas to dovodi u situaciju da zaboravljamo šta smo i koliko možemo, meni je jako važno da se toga podsjetim svako jutro. I to su moji punjači. Da se podsjetim na to šta sam sve uradila, kako sam to uradila, da doživim svaki svoj željeni ishod, da obavezno pre toga, kažem ti, uđem kroz meditaciju u svoje stabilno mentalno stanje i Reiki je svakako deo mog svakodnevnog tretmana. To su moji punjači. I da budem u dobrom stanju. I da dozvolim sebi loše stanje, ali da znamo dakle dolazi. Da pronađem nameru tog lošeg stanja. To je meni jako važno. Šta me to uči? Znaš, i kad plačeš, plačem. Plačem, ali vraćam se jako brzo i kažem, ok, šta je razlog ovih tvojih suza sada? Gde si mogla bolje? Od čega se nisi sačuvala? Od koga se nisi sačuvala? To su korisna pitanja. A neko bi sad, recimo, rekao, eto, ovaj me iznervirao, onaj me iznervirao. Znaš, uvek su drugi krivi. Nikad nije drugi kriv, ako mene pitaš. Nikad. Dakle, šta ja nisam uradila da to ima dobar ishod po mene? Kad smo pitali, još prema počela da snimamo, šta mi je još također nataralo da se, recimo, ja promijenim, pored svih onih sranja koje sam nabrojao, jedna stvar je bila ta da, bilo mi je više stvarno muka da sve ja krivim, a nikako sebe ni zašta. Jer sam ja imao... To je se ja Nemanja Milo zebamo, the audacity, da ja kažem Bogu, Bože, šta sam ja ovdje kriva, ja kriv za sve sunce, ti poljubim. Što sam bio loš sin, loš partner, loš brat, loš prijatelj. Mislim, stvarno sam bio teško govno čovjeka. Baš sam bio teško govno čovjeka. I svi su mi bili krivi. Svi i sve. Bog mi bio kriv. I ja gledam, namišljam se i dolazi meni ta jedna žena i kaže, a da možda nije nešto do tebe. Šta, do mene? Do mene? Da. Ja se naljutio još na nju. Ti meni kao želiš dobro, vamo kaži da je do mene. To je bilo najteže. Mislim da po meni ima neka 4 nivoa svesti. Nigde to nisam čitao, nigde nisam studirao. To je samo neka moja konceptualizacija nekih nivoa svesti. Kako ja gledam svoj život i kako ja gledam ljude. Prvi nivo je nivo žrtve. Drugi nivo je nivo odgovornosti. Treći nivo je kreatora i četvrti je božanski nivo. I najteži nivo je izaći iz ovoga žrtve. To je toliko teško, toliko zajebano, ali čak kad uradiš, to znači prelaziš polako na drugi nivo koji je nivo odgovornosti da ipak nešto možeš promijeniti. Jeste. Sada bi prešao na treći nivo, to je tek posebna priča. Sad ja recimo kada gledam sebe, ja ne znam da sam još uvijek došao do trećeg nivoa. Bez obzira šta ko misli, jer ja recimo znam da ponekad vidim da mogu ja čak ponekad upadnem i to neko stanje da mi se desi da uđem. Još uvijek nisam došao potpuno na treći nivo. Ali taj prvi nivo, izaći iz njega, je nešto najteže. Jeste. I na njemu treba najviše sebi da čestitamo. Zato što ako krivimo druge, mi nećemo izaći iz uloge žrtve, a žrtve ne pobeđuju. Bilo koje stanje. I bilo koje stanje...
fiziološko stanje, da li je to depresija, da li je to rak dojke, bilo koja bolest, dolazi sa nivoa naše duše. Ego nas urniše. Ti si bio u fazonu, rekao si sam, ono, ja kriv! Ma kako, tebe je vozio ego. Dok se to nije manifestovalo kroz neki vid depresije. Univerzum po meni funkcioniše kao na bazi samorefleksije. I to možemo da dokažemo tako što ćemo uzeti ogledalo i vidjeti koga, i vidjeti sebe ogledalo. Znači, svi preko puta nas smo mi sami. Mm-hmm. Ja sam se tu recimo uverila u jednom poslovnom odnosu sa svojim saradnicom sa kojim nikako da nađem čoveče zajednički jezik. Stalno me nešto nerviralo kod nje. Stalno. Dok nisam shvatila traganjem za šta je to što me kod nje nervira. Moja osobina na koju ja nisam bila spremna da se usudim da je promenim. To kad sam promenila, naš odnos se promenio. Svako, znaš, ne može ni... Ko tebe nervira? Nervira te neko na čije ponašanje ne možeš da utičeš. To si ti. Ti imaš potrebu za samokontrolom. Ti imaš potrebu da njega kontrolišeš. Ti očekuješ. Ti imaš potrebu za očekivanjem. Ne nervira tebe on, nego ta tvoja potreba te kontroliše, zauzdava te. Kad sam ja to shvatila, mislim, to je, složit ćeš se sad, to je sad proces i kod mene i kod tebe bio proces buđenja. Koliko je zapravo život jednostavan i koliko je svaki vid komunikacije jednostavan kada znaš ovo što znaš. Super što si to rekla. Juče sam baš imao jedno takvo priznanje od strane druge osobe s kojim sam teo neku saradnju još pre 3 godine. Jako, jako divna osoba. I sad smo super, stvarno. I kaže, ti si me toliko nervirao. Što, kako ti tako hrabar, lud, niko si ništa, vamo, ideš na neke stvari. Ja ono gledam, ali ja, to je nešto moja odlika koju sam uvijek imao. I to, ali, ja kažem, ali ti nisi jedna koja je meni to rekla. Znaš, recimo sad, ajde da kažeš, ja sam možda uslovno mali, ali ja pucam na veliko, na velike ljude. Sad, pa dobro, ti će mi reći neću. Dobro, ima veze. Ponekad ću ja možda biti butthurt, ali ima veze. Ali kažem, ja sam uvijek bio lud za te stvari. I to je jednostavno možda neko ko nema tu ludost, znaš, to reflektuje tebi nazad. Mislim, ali to sam samo, ali mene drugi isto tako reflektuje mnoge neke stvari. Evo, ja sam opet kažem ti ovih dana imao neke uvide, neke razgovore, da odjednom, samo ja sam stvarno ovo pogledao na neki način, ne da sebe spustim, samo sam shvatio, imao sam neki, Boga mi, 2 dobra ponizna iskustva, sam shvatio da sam sredio s nekim da su oni ovde, a ja ovde. Da. Ja kad sam to video koji je gap između nas, i koliko ja još trave moram da pasem. Majke mi, bilo je zaista jedno lepo iskustvo. Jer onako taman da bude dovoljno ponizno, aha, da shvatiš da još imaš trave da rasteš i da vidiš da zapravo koliko može naučiti ljudi koje nisam ni znao da mogu. Da. A s druge strane, znaš neko reći, ali ti sebe, ne spuštam ja sebe. Samo sam dobio realizaciju da jednostavno oni su moje ogledalo i tamo gdje su oni, ja težim tu da budem. Da, ne, ali ti, taj ko ti je rekao da spuštaš sebe... Ne, nije mi neko rekao, samo kažem, ne. Neko bi možda rekao. A ne. Da, da. To ko, ti potpuno dobro rezonuješ. A tako rezonuju ljudi koji su uspešni. A to je da u svemu vide prostor za rastom, a ne prostor za degradiranjem sebe. Tako isto ja razmišljam. Što ti kažeš, ne bude ti baš pravo, jel? Ali dovoljno ti bude... inspirišuće da nastaviš sa sobom, da se baviš i da kažeš sebi ok, ja želim da dostignem taj nivo. Tako razmišljam i ja. Znaš što je fazon? Recimo, jedna zajednička naša prijateljica koju ti znaš također mi je rekla skoro, kaže meni je sada najveći cilj da budem najgluplja, kaže u prostoriji. Kaže, nisam nikada shvatila dok nisam sela sa jednim čovekom koji je ono nekih nivoa njoj objasnio, tipa za džabe, ono nije ništa, nije ni pitala za ono. On je joj samo objasnio biznis vamo, tamo, neki frajer, nije bitno. Onako, baš u ozbiljnom biznisu i kaže, kad sam ja shvatila koliko ja uopšte ne znam, sa njim, uz njega, onako, osjećala sam se nekako inferiorno i rekla, donala sam ono da ću budem najgluplja. Jer hoću da vidim šta još se mogu da izvučem od ovakvih ljudi. I sad rekao, znači, meni je to sad, znači, to je bilo kao pap, novi univerzum. Da. Tako je meni bilo i ovih dana za neke stvari. I ti tako, kad vidiš nekoga, recimo, ja vidim i tebe. Recimo, to što ti radiš, ne kažem, verovatno, znači, ja sam mogu isto da uradim. Stvarno znam da mogu, ali samo možda sad nije trenutak za mene u tom, nekako ja idem malo drugačiji pravac idem. Ali to je vid, jebote, živo, gledaj ovo, ja sam mislio da sam ja lud, ali neko luđi od mene. Ali je. Da. I sad ja gledam tebe,
E pa neće, gdje ćeš ti napred ideš, ali to nije ono kao sada zavis, to je zaista, to je meni drive. Jer znaš šta je sa fazon? Jedna žena mi je toga, sve žena, samo ženama pričam, bog te. Ja su žene su opasne, žene su opasne. Nikad rekla ne bi. Da. Kaže ona meni ovako, ali ona meni to nije rekla zbog mene, nego rekla, kaže, to je njen pogled na sam. Ja neću da gubim vreme sa ljudima koji neće da gaze i da jure. Ja rekao, nemam vremena više za te stvari. Znači, ja hoću prvi vreme u sobi sa ljudima koji su ne na, čak na mom nivou, nego nivo iznad. A ja je slušam, rekao, ja sam 5 nivoa ispod tebe. Rekao, pa ja ne želim da propustim ovakve razgovore. Da. Ne želim sebi da dozvolim da ja, Bog te zamislio, znači imam priliku sedim s takvim ljudima. I sad jedno da me tu nema, nije to ego, to je stvarno istinska želja da budeš u krugu takvih ljudi. Ma rekao, nema šanse da sebi dozvolim da sutra tipa Ana meni kaže, ili mi ne kaže, ili budeš fina, ne, Srki, izvini, ali ja sam zauzeta, imam prioritete. Kao, jebi ga, digni svoj nivo pa da pričamo. Da. To nije ništa loše. Ne, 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 uopšte nije loše. Bitan korak, prvi korak zapravo u transformaciji jeste da podigneš svoje standarde. Kad kažem podigneš svoje standarde, upravo to uradiš. Gde ja želim da budem? A onda, znači da imaš svest, podigneš svoje standarde, izvini, i onda se usudiš na akciju. Naravno, ta akcija ima svoju strukturu. Ali da podigneš svoje standarde, skroz je legitimno. Skroz je legitimno i poželjno. I ljudi ti pomogu da diže standarde. Jeste, jeste. A pitao si me kako vraćam, kako sam u balansu to sa, ovaj, sa prijateljima. Za prijatelje, za ljude. Pa, znaš kako, stvarno se vodim time da šta god radiš kroz život, ako nemaš sa, čim, sa kim to da podeliš, nisi dovoljno ostvaren, nisi dovoljno uspešan. I onda se trudim da negujem svoje stara prijateljstva i zaista se vodim time da ljudi koji treba da ostanu, oni ostanu. Oni koji stoje na vratima mog života samo blokiraju ulaz onima ko treba da uđe. I nagledala sam se ja i mnogo tih ljudi koji su odlazili i dolazili privremeno, znaš, i tokom svoje bolesti, ali i sada, i skroz sam okej sa tim, znaš. Ti budeš skroz, postaneš skroz okej sa tim i ne ljutiš se. Jedan od osnovnih principa mog života koji zastupa i Reiki učenje, pored toga, ovo što sam ti rekla, ne ljutiš se. Ne ljutiš se ni na koga, zato što nemaš očekivanja ni od koga. Zato što si okej sa time da niko ne mora da preuzme tvoju odgovornost, nego ti je preuzimaš za sebe. Tako da moji prijatelji postoje tako da razumeju moja angažovanja i nekako nam ta kafa bude možda i slađa kad se vidimo, iako je ređa, ali... Sve te razumijem, kafa je slatka. Sve, kafa je slatka, da. Trudim se stvarno, mislim, prosto manje vremena imam svakako, ali oni to razumeju. Ja ću reći dušo, ti meni uvijek odgovoriš na poruku, uvijek si tu. Uvijek uvijek odgovorim na poruke. Ja, uvijek. Ja sad stvarno, ako na to misliš konkretno... Ne mislim, ja bre, to je samo vid održavanja komunikacije. Apsolutno, ja vrlo ispoštujem svakoga. Znači ti znaš, sam znaš. Ja sam pronalazila način da dođem i stvarno da ispoštujem. Apsolutno. Crki, pišem ti u 3 ujutru, ali da nam neko... Da. I na Instagramu odgovaram na poruke ženama. Ja ustanem, odvojim sat vremena samo za odgovaranje na poruke. Ja odgovaram na poruke, možda dan, dva, tri posla, ali odgovaram. Ma ne znam, pa sve je razumljivo. Odgovorim uvek, da. Da. Nema ništa lepše od te upravo razmene energije i poštovanja. Poštovanja. Imamo ogromne studije, izlaze... I ja ću nekom trenutku, ja sam to delimično obradio, ali ko zna kad ću ja to snimati. Sad kad ljudi gledaju, vrati, još uvijek nije ni snimljeno. Da zaista na kraju se sve svodi da kvalitet naših života ne zavisi čak, znači, ni od novca, to sam znalo. Da. Ne zavisi ni od, slobno, ne zavisi ni od, kako se zove, ni toliko od svrhe koju si sebi dao, ni toliko od ljubavi, koliko najviše zavisi od kvaliteta odnosa koje imamo sa nekoliko ljudi u našim životima. Znači, socijalne konekcije. Neverovatno, baš onako kad su ljudi na kraju, znači to su studije koje su praćene zadnjih 20-30 godina, koje su pratili, ne znam, na uzorku bilo tipa 1500 ljudi, poprilično veliki uzorak, znači kvalitet socijalnih konekcija određuje stanje naše sreće i konstantan rast i progres. Ali kvalitet socijalnih konekcija. Da. Ja sam mi onako razmišljao, pošto ja imam sajt neuroscience-news.com, to je jedan od onih sajtova koji svaki dan malo uđe da vidim, barem jednu studiju da pročitam, jer tu non stop izbacuje se, znači što
sve studije na PubMed, tamo su najlegitimnije, ali oni nekako sumiraju tu studiju. I sad ako ja želim da uđem dublje, onda idem na PubMed i prostudiram, to su neke druge stvari. Tu, onda, tu nađem sebi inspiraciju i to je onako legitiman website koji baš izbacio, znači samo hardcore studije. I tu baš onako vidim tipa neke studije, ja volim pročitam, onako suma. I to onako kad sam ošao, sam vidim celu studiju, to je bilo pre par mjeseci. I iščito sam onako dobro i svašta nešto, sam malo reflektovao da vidim. I kada malo bolje razmislim, ja sam zaista najsrećniji kada sam sa ljudima koje volim, koje cijenim, poštujem. Kada sedne sa, imaš kvalitetne socijalne konekcije. Ja se trudim koliko toliko moguće da održavam te konekcije na najbolji mogući način. Recimo, na primjer, ja, dobro, imaš ti ljude koji su ti poznanici, ljudi koji su ti partneri, poslovni, saradnici, tamo, tamo. Onaj koji je meni prijatelj, ja imam jednu strategiju koju tebi nisam rekao, a sad ću ti reći ovako uživo. Znači, ja hoću da ti i ja budemo prijatelji. Znam da je potrebno vrijeme. Izvolite. Ruka. Ruka, nije. Znam da je potrebno vrijeme i ovo radim inače. Čak sam i jučer radio jednom, s jednom osobom. Rekao, znam da je potrebno vrijeme, znam da je potrebno neki čak i životni testovi da prođu, da bi vidjeli da li će to opstati i to mora da bude obostrano, ali ja bih volio s tobom da budem prijatelj. Ako ti osjećaš isto, ja bih volio da mi gradimo naš odnos. Bukvalno ovim rečima sam nekoliko puta rekao zadnjih godinu, godinu i po dana. I sa tim ljudima kojima ovo baš kažem, ne kažem, stvarno mali je broj ljudi da baš ovako kažem. Jesi ti to meni stvarno rekao da si ušao u ulogu? Ne, stvarno sam ti rekao. Ti mi se ja zjebavam pre kamerama. Imaš, pa šalim se malo. Da. Ali kažem, to je način koji ja jasno stavim do znanja šta tačno želim, recimo tebi. Sad ti meni možda kažeš da, ne, ja sam okej sa time, u skladu sam sa time da mi ti kažeš Srki, ajde, vidjet ćemo ili nećemo vidjeti. I to je kako, meni u redu. A kako ljudi reaguju, to me zanima sad. Pošto to nije pitanje na koje imaju prilike da čuju svaki dan. Iznenađujuće pozitivno, iznenađeno uvek. Uvek iznenađeno, dobro. Uvek, onako, van garda i kaže, zapravo, ono, obično bude kao, jebote, niko me ovako nije pitao, pa, ni rekao. To ti kažem. Da. Ali vidi, ja ok, ta studija sigurno da je merodavna, ali da bi ti bio dobro sa nekim, ti moraš budeš povezan sa sobom. Ne, to je sve jasno. Ali ja bih stvarno samo kao korak pre toga upravo dala primar tom stanju. Jer ako se to preslikamo sad na moju životnu okolnost karcinoma dojke, gde sam ja imala svoje prijatelje i sebe kao onkološkog pacijenta, i tu podršku koju su bili spremni da mene podrže i da budu tu sa mnom i da mi daju ruku i sve. Džaba njihova ruka meni, ako ja nisam držala svoju ruku sebi čvrsto na dobro, pazi, ja sam sebi najbolji prijatelj. Ja sebe tretiram. Ali možemo sebi da budemo najveći neprijatelj. Znaš kako kažu ono... To smo bili pred 10 godina. Da ne zaboravimo... Da, pa da. Zato hoću da kažem, znaš, mnogo je važno budemo dobri sa sobom zato što ćemo tako olakšati prvo i svom okruženju, znaš. Jer ljudi imaju potrebu da i ti prijatelji koji i ti pitaš za prijateljstvo ili koji su stvarno deo tvojeg života ceo život, manje više, imaju potrebu, znaš, da igraju neke uloge i da daju neke svoje savete. Ljudi stalno vole da daju neke svoje savete koji umeju da budu često toksični, sa kojim ti treba budeš okej. I da ih razumeš, da razumeš njihovu nameru ako ti je stalo tog odnosa. Znaš, da razumeš nameru, ne znam, sad tog najboljeg prijatelja kojeg si pitao, pa se ispostavi vremenom da ti stalo daje neke savete i stalo ti nešto tako sugeriše, a ti treba budeš okej i da pronađeš nameru. Znači, da shvatimo da u svačijoj nameri postoji nešto pozitivno. A to je da ne mora svačija namera da se poklapa sa našim krajnjim ishodom, sa našom namerom, nego da bude samo njihova, a da mi to razumemo i da se na njega ne naljutimo. To je važno, znaš, jer ja imam u svom životu tako puno prijatelja koji će svaki dan mi nešto savjetuju. No, mene stavljaš isti koš, ja sam poseban. Ne tebe, ti si mi poseban prijatelj. Onako svetski. Ja. ali, znaš, ti odnosi se narušavaju vremenom, baš zbog toga što ne umemo da razumemo. Da razumemo da ljudsko ponašanje nije isto što i osoba, jer mi svi reagujemo iz nekih naših, kao što sam neka namera. I da razumemo tu njihovu nameru, šta stoji za te namere, znaš? I da budemo okej sa time. I da postavimo granice. U zavisnosti od toga koliko nam je ko važan. Jedna od stvari koju bih ja voleo kad bi recimo... Postoje neke životne stvari koje, eto, meni stvarno funkcioniš u životu poprilično dobro.
i koji bih volio da prebacim nekako naučen drugi, ali nema tu ono protokol neurohemija, vama, tamo, to je jednostavno iskustvo. Jedna stvar je da prvo budeš lud u kontekstu da pitaš, da tražiš pomoć. A ja to radim non stop. Znači imaš hrabrosti da pitaš. I druga stvar je da postavljaš kvalitetna pitanja, ali na način da bude kompletno, brutalno, iskreno, otvoreno, direktno. Šta to znači? Direktno pitanje je da li ti, Jana, želiš da budeš moj prijatelj? Da li ti, Dušan, želiš da budeš moj prijatelj? Da li ti želiš da budeš moj poslovni saradnik? Da li si spremna da me sačekaš da se podigne na taj nivo? Znači, da budeš potpuno otvoren. Recimo, ja imam takve konverzacije. Ja moju suprugu postavim pitanje od 1 do 10. U ovom trenutku, zadnjih 3 mjeseca, kako trenuješ naš odnos? Ona kaže 6. Jebote, živo, zašto 6? Bravo. Zato što zadnje vrijeme si blejao na telefonu, nisi radio te stvari, nisi posvetio možda pažnju, neke znači, sad ne radi se što ona nije uradila možda, nego sad je moje pitanje. Mm-hmm. Šta treba da uradim da bude 7, 8, 9, 10? Mm-hmm. Pa Srki, voljela bih da ako bi recimo jednom nedeljno vratili da gledamo taj film, da igramo možda te karte, da izađemo možda dva puta, da mi uzme sveće 3 puta godišnje, na primjer, to su realni način odgovori bili, i ti onda ideš i ponovo provjeriš. Da, to je divno, ali tako razgovaraju dve probuđene osobe. Znaš, to je proces, čoveče. To je proces, samo da ti odgovaram na tvoje pitanje, mm-hmm. da li želim da budem prijatelj. Koja me kamera ova? Da. Znaš kako kaže, kako... Znaš kako kaže, odgovara ti muškarac ženi kad nije siguran, znaš, da li će se odgovor njoj dopasti. Dne. Znači, kao, obraća se žena suprugu, ti se sviđa moje ovo delo, Srki? A sad on kao, ako kaže ne, ovo će da se naljuči, kako ne? Pa da, pa šta, a kako da, kako da, evo, vidiš, kako viš debela sam, ako ovaj stuk baš ne stoji. On nikad jada ne zna koji je pravi odgovor. I onda je najbolji odgovor za njega dne, znaš. Ali pazi, kad smo bili deca, šta smo radili? Ja ću budemo prijatelji, hoćemo, zagrlimo se, mi smo drugari sada. Da, smo drugari. Tačno, da. Zašto ja ne bi sad postavio sad pitanje? E, to je super, bravo, to je super poređenje. Znači, pa ja sam svestan da u 99,9% znači 9% slučajeva ljudi budu prvo ono u fazonu jebote šta da odgovorim. Jer nije naivno pitanje. A ja opet kažem, onda vidim, prvo vidim kakva je reakcija, onda baš sad već imam iskustva u tome malo više. U početku nisam znao neke stvari, pa ono možda malo gurneš, poguraš, pa ti osjećaš ovako. Sad već, ja ovo inače radim već sada nekih 10 godina. Koliko ti prijatelja imaš, čoveče Boži? No, nemam ja puno prijatelja pravih. Znači, baš pravi prijatelj imam ovaj solidan broj, ali onako kvalitetne odnose. Šans. Imam dosta jako dobrih poznanika sa kojima neke životne okolnosti dozvoljavaju da budemo nešto više, jednostavno daljina i tako dalje. Ovaj, imam dosta dobrih poslovnih saradnika i ovaj, baš sam onako blagoslovljen u toj nekoj sferi socijalnih konekcija, ali kažem ti, znaš, onako osjetiš, onda znam da samim prosvjedom da ti objasnim, da ti dozvolim, da ti kažem, znači ovo je samo nešto, znači samo razmisli da li bi možda ovako nešto tebi značilo ili ne, ja sam, ali zaista sam u skladu da mi se kaže i ne, da. Jer mi se i desno mi se kaže ne, ali nije više bilo ono kao ne, nego više je bilo, i to je bilo iskreno, sam osjetio da je iskreno, da možda nisam spremna da posvetim pažnje vremena ovom poznanstvu, jer imam neke druge stvari koje su mi prioritet. I to je savršeno u redu. Jest. Desila se situacija da mi osoba je rekla da i razvijali i samo svojom trenutku razišli. I to je okej. Okay. I to je okej. Okay. Okay. Ali moram samo se vratiti na ovaj tvoj sjajan primjer za decu. Znaš kao, kako to oni rade. Tako sam ja istučila od svoje dece u mojim životnim okolnostima. Znaš, sedala sam u parku, ja onako sa turbanom ili čak možda i bez turbana ćelava, u jeku svoje borbe. Znaš, ovako ih gledam i kao, čoveče, vidi sa kojom lakoćom oni padnu, pa ustanu, pa padnu, pa ustanu, pa se svađaju, pa se pomire, pa su, što ti kažeš, najbolji. Okej, okay, ajmo da modelujemo sa njihovo ponašanje, ovo što ti pričam od početka, da modelujemo na sebe. Pa ti od dece možeš da učiš ako imaš fokus izašta. Mm-hmm. I kažem sebi, okej. Okay. Znači, mi smo učeni da je pad prostor za neuspeh. Vremenom. A deca naša kad padnu, mi ih učimo, ajde, ustani, nije to ništa. A mi vremenom usvojimo tuđe vrednosti i uverenje, pa onda shvatamo kao, oh, ti ako padneš, ti nisi uspeo, znaš, kao, to ti je poraz. I tako da kažem ti, meni se izoštrio fokus na njih. I ko, počekaj bre, ako sam pala, ako uspijem da ustanem, to je izuzetna snaga. Ovo što ste rekao sa prvog nivoa žrtve.
To je izuzetna snaga. Čestitaj sebi na toj snazi. Pa sa kojom lakoćom, znaš, oni se mire. A mi kao matori smo u stanju da... Držimo YouTube godinama. Jeste. I da ne shvatimo ušte nameru, šta je pozadina naše ljutnje. I uvek se vraćamo na sebe. Ko je svestan i ko razvija svoju svesnost, uvek dođe na kraju da je izvor svega on sam. Znaš, ne postoji mrak. Odnosno, nepravedno je da razmišljamo da postoji mrak. Mi palimo prekidač i gasimo. Znači, mi smo ti koji izazivamo taj mrak u prostoriji ili ne izazivamo. Isto tako moć da upalimo prekidač na prekidač i da bude svetlo. Znači, sve je do nas uvek. Uvek je sve do nas. Tako da je sjajno učiti od dece. I od ljudi, što ti kažeš, koji su majstorali na svom poslu, ali i od dece. Da bi učili od nekoga, što ti kažeš, ne moramo da bude, on ne mora da bude uspešan čovjek. Može bude bilo ko prodavac na kiosku. Kokica. Čoveče, kako onaš on radi to što radi. To je neverovatno, znaš. Ja stvarno sam volao da radim kao konobar. Zaista nekada ranije sam volao da radim. Stvarno sam volao da radim. I meni je namera bila da osoba kada dođe se osjeća bolje nego kada izađe. Ja uvijek uzmem za primjer, nadam se ako ove cure nekada budu gledali, ovo ne neće zameriti. Ja radim u kafiću, našem kafiću u Torontu. Ja jedini muški konobar, tri cure, sve dotrene, zgodne, lepe. Ja njima kažem, cure, ja ću vas večeras da tresem lagano u bakšišu. Vi nećete tri zajedno meni moći doprinete. Zašto? Jer pre svega, ako ja ću pričati sa mojom harizmom, ja znam tačno što ću ima da radim. Rekao, evo vama, ovo vama, ja ću vama, majke. Ne radite sad tu bakšu o tome, nego jednostavno sam stvarno znao sa ljudima kako da sa njima iskomuniciraš. Kad bi ja tebi rekao kakve sam ja ponude dobio za posao od ozbiljnih kompanija, sam morao da ih odbijem, ja sam bio ilegalno u tom trenutku u Kanadi. Nisam se usudio da odem neke više stvari, mada sam možda i mogao, ali dobro, to su bile neke moje stvari koje sam morao da prođem. Ali vrlo brzo sam naučio da stvarno, ajde da kažem, daš ljudima neku vrednost. Znači, ja sam pre ovoga sada radim već davao vrednost tada. Ja to možda retko kada spominjem, ali sam svjestan, mislim sada znam, ja sam uvek davao neku vrstu vrednosti. Meni dođe osoba na mrgođe, mamo tamo, pa ima da izađe sa osmijehom, ne zvao se ja Srđan. To je mnogo važno, Srđane. To je mnogo važno, što ti rekao sada. Dati drugome vrednost. Ljudi vole kada daš vrednosti. Znaš kada daješ vrednost? Tako što mu posvetiš pažnju da. I što ga podigneš. Jeste, jeste. Znači, ovo što si ti rekao, u kakvom stanju želiš da ostaviš čoveka? Ti prilaziš čoveku sa namerom u kakvom stanju želiš da ga ostaviš. I to automatski daješ vrednost. Baš sam pre neki dan čula sjajnu priču za prodavca Eksera na pijaci. Prilazi mu moja prijateljica i kaže, trebaju mi tri Eksera. A on ne pita, hoćete sa većom glavom, manjom glavom? Ne, on kaže ovako, kakvu sliku kačite na zid? Je li onako malo veća, malo viša, je će biti nagnutija? Kakav je mi taj zid? I kaže ona, čoveče, pa ovo si interesu za moje važnosti. Pa ona kaže njemu, ne znam, takva i takva. Aha, a kažete mi, hoće biti neko svetlo iznad? Ova kaže, stane, vidi, njemu je stvarno važno kakav je ambijent u mojoj prostoriji. I kaže, kupila sam 10 eksera, mi nije trebalo više od jednog, na primjer. Kaže, on je gađao moju važnost eksera. Nije pitao da mu treba sa manjom, kako se to kaže, glavom ili većom ili ovoliki eksera. Ne, kakva vam je slika, kakva vam je prostorija, kakav je vaš zid gde kačite? Malo nagnutije, malo ovako, malo onako. To je to što si ti uradio. Zanimljiva stvar. Mi u Egiptu 2021. To je bilo još uvek 2020. Zapravo je bio decembar. Ja poznam jednog čoveka u teretani gde vežbam. Smo bili nekoliko mjeseci tada dole. I on me pita i kaže šta vas je dovelo u Dahab, šta vam se sviđa u Dahabu, pričam na engleskom. Ja mu objašnjam, rekao, naš onem lepo ronjenje, baš volim, rekao, moja supruga zavolela. Sviđa mi se ribe, vamo, tamo. Rekao, baš mi je rekao rođendan za par dana i volio bih. A među vremenu, ja njemu pokazao neki on prvi put ušao u teretanu. Ja mu pričao, ne znam ni ko je. Rekao, izvini, rekao, molim, samo ti objasnim pa neke stvari kako da uradiš. Sve mi povredio čoveč. Ja mu objasnio, rekao mu šta i kako, sve mu pokazao, vamo, tamo. Znači, baš onako. I dolazi meni rođendan. Bio je u
U nedelju, ali nedelju mjeri tretana. Sada sam došao u subotu, dolazi on. I on meni kaže, ej, samo da znaš, sašao sam te sve što si mi rekao i samo jedan mali poklon za tebe. I on izvuče i još uvijek nosim sa sobom svuda, nosim u Puli mi je. Na drve tu je naš kako nacrtao mene i Aleksandra kao Ronimo. I ribe, korali, naš kakav umetnik. I napisao moje ime, naše ime, dole pisao Dahab 2020-a. Baš onako, on je saslušao i to je nacrtao. Da, znači, da. Ilustrovao sliku da meni da. To mi je možda čak jedan najljepših poklona koje sam dobio u životu. Zato što ti gađa možda. Ja sam naravno otišao poslije, rekao ljudi, ako ikad neko dođe u Dahab, kod Kali da idete. Čas mu ime naravno zapamtio za Angle dan danas. To je to. Kad nam neko da na važnosti, kad nekome damo na važnosti, mi smo napravili tu konekciju do kraja života, po meni. Tako da, eto, to je to. Pošto, sad svaki put ovo kažem, pošto ne znam kada ljudi gledaju ovu epizodu, znači uvijek snimamo sve unapred, pretpostavljam da je možda najbolje Doni Lepo Durana Donik Instagram. I tu vide šta je aktualno tvojih dešavanja. Jeste. I da eventualno mogu da dođu, da vide. Nemam spremiti nikakve dešavanja, sad ne znam kad će se ovo emitovati, kad se gleda. Zato ti kažem, ne bi bilo zabune. Dvorana je prošla, ono ću ti reći. Da. Bila je dobra. Bila je vrh. Bila je puna. Bila je transformativna. Znači, oduševili smo se. Električna je bila. Puna naboja. Da, da. Ali, znači, možda je propustan da je najbolje tako da dođu k tebe na profil da vidiš šta je aktualno u tom trenutku. Jeste. I kažem, još jedan put, meni je jako važno taj moj pravac mentalnog zdravlja, mentalna prevencija, da ostanemo u dobrom stanju, da ostanemo u stanju da stvaramo sve što želimo, da ne bismo ostali u domenu želja, nego da imamo konkretne rezultate naše ishoda. A to, za to nam treba dobro stanje, pre svega mentalno stanje, a onda ćemo lako da bildujemo mišiće. Eto. Dobar si, mogu ti reći, ali si ti pre toga bildovao mišiće svog uma. Tako da, eto. Hvala ti na pozivu da budem tvoj gost. Mislim, samo ću odjaviti. Podcast nije sporno. Slobodno. Odjavi se. Hvala ti. Odjavi nas. Da. Hvala ti na pozivu da budem tvoj gost. Hvala ti na knjizi. Da, mada mi se više svidjela ona... Nema to jedno, govoriš, ona... drugi će mi tražiti knjigu. Jel? Nemam to nikako. Nemaš više, jel? A ne znaju. Ma, ima. Nešto, početka ću. Hvala ti na pozivu... Škop. Hvala ti na pozivu da budem tvoj gost i sigurna sam da smo razmenili brojne neke korisne uvide. Ostaćemo posle malo da pročeskamo, ali da ples mi duguješ. Ne, pred kamerama. Ne ovako sad. Ne, jel? Drugi put. Znaš što ja zovem ljudi poput tebe, moje drugare na podcast, se ovako ispričamo, pošto ne znam kada ćemo se ispričati drugi put. Jer kada dođe na podcast, brate? Znači, kada si uveće na podcast dođu, rekao, pa da bi se ispričali. Rekao, im šta se ne dešava ako djeluje tvojom životu. Da, jeste. Jer mi bismo svakako ovakav razgovor vodili van kamera. Da, bi, jeste. I tebi želim da ispuniš sva svoja očekivanja u budućnosti. Nemam očekivanja. Imaš ih, pa mislim od sebe samog, neke ciljeve, šta god. A, namere, nešto, samo namere. Ti imaš namere. Namere. Da ispuniš te svoje namere, sigurno sam da hoćeš i nadam se da ćemo ukrstiti nekako puteve. Jema čekam i šta je za tebe sve moguće. Da vidiš šta je za mene moguće sve. Jema čekam, baš mi zanim. Baš ću pratiti tvoj put za stop. Da, ja samo verujem. Da se dešava sve kako treba. Hvala ti. Društvo, nadam se ste uživali, se malo možda zabavili, nasmijali, nešto korisno naučili. Sva pitanja ako budete imali, njoj, ko nje, njoj se javite, zapratite Anu, a ako slučaj neko nepisom za jedan super zvezda svakako u našim prostorima, ako budeš podelio neka ne mene, neko zapratite, ne budeš samo ti jedna zvezda. Zapratite. I vidimo se u nekoj sljedećoj epizodi.